Sad je tehnologija napredna. Pali, gasi kako hoćeš. Odakle ispade ovo? Pa srećan da si, burazere. Srećna slava. Ma tačno sam znao da ste kući. A mi Srbi smo uvek kući kad je Sveta Petka. Samo si mi još ti trebao da nas u avlije. I svaki domaćin kolje. Kao što mi Cigani koljemo za Đurđevdan jagnje, tako i mi Srbi, to jest vi, koljete prase. Pa je Manuel došao. Snajka, pa kako si, Snajka? Nismo se videli dugo. Nisam mogao da dođem, da ti kažem pravo, nisam mogao da dođem. Bio sam na bolovanje. Bio sam na poštedu dugo. Gde si bio? Na poštedu. Prvo sam bio ono, kako se kaže, u bolnicu, pa na onaj dipsanzer, pa na ono posmatranje. Zbog onog, da ti objasnim, znaš ono? Je ono? Pa ono kad si me udarila sa čunjak, mlatnula po glavu. Kakav potres na mozak sam doživeo. Kakav potres mozak mi je doživeo. Straša. Još mi drhtu ruke. Evo, pogledaj, pogledaj kako drhtu. Jel vidiš? A prestaje samo kad popije malo rakiju ili malo vino, sve jedno je. Jel vidiš? Vidim, vidim. Snajka, Snajka. Jel vidiš ti kako drhtu ruke? A ova moja familija iz Vladičin Han i onaj moj teča što radi sa bakarom Kladovo, kaže da ve tuži. Kako da ve tužim, a kam ne dolazi u obzir? To je meni isto kao familiju da tužim, a familija se ne tuži. Snajka, pa kako da zaboravim ono veštačko disanje što si mi dala u avlije? Pa tako veštačko disanje, nisam da obživeo nigde u životu. To je najbolje veštačko disanje. Jao. A da nisam dobio, to veštačko disanje. O, Bog zna šta bi bio. Možda bi i umreo. Napunjena puška. Ne bi ja da vam smetam, ne bi da vas zadržavam. Vidim ja da ste vi u poslu, da biste vi meni dali i doručak, i ručak, i večeru. Ali ne mogu. Ne mogu, ja imam puno posla, ne mogu. Nego, ako nije isečeno to pečenje, da isečete jednu plećku da mi stavite i može jedno balonče vino. A lebat sam ću da kupim u pekaru, ću da kupim sam, nego za malo da zaboravim. Manuele, Manuele, za ovo sam došao. Da se dogovorimo. Evo tu sve piše. Šta me piše? A evo i tebi, Snajka. Da pogledaš. Šta je bre ovo? Milašine, šta piše tu? Vidi, tu piše. Za bolove što sam imao. Za stralove što sam pretrpeo. A i račun. Što sam bio u atomsku banju. Morao sam da odem. Evo tu. Nije mnogo. 1000 evra i skoro 2000, ali u dinari. Zlatana, da li idem da donesem? Ma donesi, burazeru. Nemoj mnogo da je pitaš, da ne gubimo vreme, samo ti donesi. Šta bre da doneseš? Poludeo čovek sve. Sajka, pa šta se ti mešaš? Ako hoćeš čovek da mi donese, neka mi donese. Pa voli, ako voli, neka mi donese. Samo, pa znaš šta si mi napravio? Jel opet da mu dareš za čudak u glavu? Neka mi donese. Neka mi ne možda sačekam. Sramđe. Pa sve u glavu mi udarila.